Bla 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 bla. Zdrav, dragice i dragići moji, i dobrodošli opet u moju kuhinju. Evo danas opet na repertuaru malo kineske hrane i danas pravimo jedno jelo sa jajima. Što bi ja rekla kineska jaja, onda su mi se svi smejali pa da ne smem više da koristim taj izraz, znači nisu kineska jaja, kinesko-azijsko jelo sa jajima. Inače se zove Fu Yong ili Fu Yong Hai, zavisi kako gde i šta se dodaje. Ako se dodaje pileće bele meso u to, onda je kompletan ručak i može da se služi uz rezance ili uz pirinač. A ja ga sve pravim kao prilog, znači sve to, ali bez mesa. I šta nam treba? Treba nam naravno prazilug, treba nam pola će nam treba to dodaje crvene paprike, treba će nam par šampinjona i naravno jaja. Idemo kao što znate, prvo ide seckanje, znači prvo praziluk iseckamo na ovako, na što tanje kolutiće, baš onako da budu fini korezanci. Umesto praziluka, ako niste neki ljubitelj praziluka, možete da koristite i crni mladi luk, to kažu da je isto dobro. Ja volim praziluk, ne smeta mi. Jedino onaj mladi luk, on više možda bojice vam da da bude to lepo, pošto su jaja žuta, paprika crvena, ovo zeleno, pa onda to jako lepo izgleda. Znači, seckamo praziluk, seckamo papriku i šampinjone onako na kolutiće, kako vam bolje. Kad smo isekli povrće, papriku sam ovako na rezančiće isekla, šampinjone na one ploškice. Sada dodajemo jaja, to je slupamo jaja, ovde 5, 6, 7, 2, koliko god imate društva, koliko vam volja. Znači sve je proizvodno, nema nikakve egzaktne mere. Sve zavisi od toga, kažem, koliko volite, koliko vam treba. Sad ćemo to izbućkati. Kad smo izbućkali jaje, dodat ćemo malo soli i bibera. I ako imate fećin, to je, ja mislim da je to neki pojačivač ukusa. Kineski ima da se kupi u ovom prehrani, gde je ovo kinesko, azijsko sve. Ako ste protiv toga, onda jednostavno izostavite to. Može i bez toga. Sad kad smo to sve do... O, biber sam zaboravila. Naravno, ništa bez bibera, nijedna kuhinja, ne znam da li postoji na ovom svetu da ne stavi svoj biber. Sada u to dodajemo naše povrće. Znači, sve ovo što smo iseckali ide u ta jaja. I izmešamo. Smiješno izgleda. Ali to su vam kineska jaja, jel, što ja ne smem da kažem. E sad dolazi moment kada, ako ste se odlučili da vam ovo bude glavno jelo, da dodate i tu belina. Belina se isecka na tanke, onako šnitice, i probari malo, jedno 5 minuta u slanoj vodi. Čisto da bude, jer ovo je brzo gotovo i bude za čas posla. Idem ja isto malo beline da vam stavim, čisto da vidite, da kažem, posjećamo. Ovo je prilog, a što da ne bude sad ovaj put. Evo, belina probarena. I to ću dodati u to. I sve dobro umešamo. Kao za neku kajganu ili tako nešto. I sad dolazimo na red. Naše kuvanje, jel? Naše čudnotvorno ulje koje smo napravili. Ide. I onda se spremamo za pečenje jajeta. E sad, ja ne znam da ću uspeti da vam izvedem to, ja baš nisam jako vešta. To jaje kad se stavi u ovaj wok, onda treba onako da se baca, jel? Pošto to Kinezi znaju, da bi ostalo celo. Ja to ne umem. Vi vešta pa možda ćete umeti.
Meni se uvek nekako popide, ali na kraju nema veze, ispadne to lijepo. Kad se ulje dobro ugrelo, samo ovo ovdje skrkamo. I sad ja vidim da imam više povrća nego jaja, ali nema veze. I onda to treba da bude kao jedna pogača velika, jedna cjelina. A vidite kako će to meni ispasti. Kao što vidite, nije mi ispala palačinka, ali nema veze, važno je da je ukusno. To bude jako brzo gotovo i sad kad su naše jaja gotova, možete ovako da napravite palačinku, malo ih pritisnete, jel? Kad su jaja gotova, sad pravimo sosić. Za sosić, kao i za većinu stvari u kineskoj kuhinji, nam je potreban ovaj gustin. Koga ćemo malo razblažiti sa vodicom. I to ćemo, znači nema prženja brašna, kako kod nas zaprške. Ovo će nam biti ono što će vezati sosić. Sosić će biti slatko kiseli. Znači paradajza nam treba. Zatim nam treba šećera. 2-3 kašikice ću ja staviti na pola pakovanja od pola litre. I sad ćemo to pustiti da se lijepo kuva. I onda dodajemo ovaj gustin. Malo bibera. Ko voli ljuto, može sad ubaci jednu kašičicu one ljute papričice. I sosić. I sad ovo kad se lijepo ugreje. Dodajte polako ovaj gustin, da bi onako dobio lijepu boju. I malo vodice, da ne bude prekiselo. Probajte, vidite šta ćete. Sa gustinom dozirajte koju dubinu želite. Odlično. Sada može se poveže. I to nam je sosić. Vidite kako to lako ide, a čas posla. Kad smo završili sosić, sad možemo da premestimo ova jaja u jednu posudu u kojoj ćete služiti i postaviti. Sad bi to trebalo da bude, kažem, onako finalna pogača, palačinka od jajeta, ali ja ne umem. Tako da kod mene ispadne ovako više kao kajgana. Ali ne bune se. Jedu. Ja mislim da se na kraju krajeva, dobro, važna je prezentacija, da se ne lažemo, da je na kraju krajeva najbitniji ukus. Ovo nam je fuljon i sada samo prelijemo ovaj sosić koji smo napravili preko toga svega. I kad se bude vadilo, ono bude što god lijepo. Fuljon, hajde. I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja, života na salašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svideo, da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.